Jel se osjećaš ugroženo? Meni je žao i ovi gledaoci koji nas gledaju što mi dajemo prostor osobi koja udara patikom. Zna da se zove 10 puta da dođem u emisiju, molim. Ja nisam zvala. Sad kad bi ja se izula Dobro. I udarila te po glavi, bi se ti naljutio na mene? Ne, što, ajde. Kako ti imaš godine, izvini? Ja, 4,5. Su ti krenule suze? Da, a da, loše. Čekaj. Nije ti lako pričaš o tom. A da, loše. Ljudi te ono, upucavaju me u psihički sam ono prso već ono baš. No, to se radi u bolnici. Donosio piva na pio to. Pacijente. Da, što sam radio. Gavario sam pravio. Su mi rekli da ne smem ovo da radim sad kroz celu... Ti si tek onda krenuo. Pa ne mogu protiv sebe, Majo, sve, znaš, ne bi prvo to bio ja, ne bi me ljudi volali kad bi bio Tava, Majo. Da Singer nije Tava, Majo.